decu, što sam gladan nešto od jutra su piću. Trebalo bi nekakav urma da si cepa, a? Matori, ajde sa mnom odo da Hasa malo vutruje. Skuliraj, Matori, evo ga Gepard. Ouu, povoko na kona no kam da sam izašao, jel? A ne, ova poljana za mene dušu dalo. Če, lele, šta je kavurma? Povoko u Svetozarevo na pijačan dan. Pa samo mi genge ne trebaju ovde. Metalika. Da bežimo, brate. Ma koga jebe, bre, vutra je vutra, je. Pazi što sam se upudio sad kod Hussein Bolt. Kao Hussein. Pa ne zovu me džabe Gepa Husa. Šta radi ovaj, vidi ga što ga gricka. Jao, gricnem ti ga majke, sad će ti presedne polako. Ma gricneš mi labuda, Matorije, Rumenigea, e. Ma sad ću ti ja da mog dugarija da mi ga ispaseš, brez ti normalan, bre. Pazi, ali ne mogu za ovu pesmu, čekaj da promenim, stani. Jo, može. Jo, evo ga najpo čapu, idemo. Idemo, sine, dođi kod tak, rna njojze, sestru li ti jebe mene, ti zakarad. Ja sam bio Titov maratonac, bre, nosio sam baklju, bre, sad ću ti iskasapim komačem u škatu, bre, da li si normalan? Al' sam se napalila, baš sam se napalila, a? Jao, repa ti retardu, moj ti, ja s moj rep mogu da ubijam u šici da vatam K21, a ti šta možda radim? Stani, Matori. Stao sam, ajde, šta hoćeš? Kaži mi, jesi gledao film, uhvati me ako možeš. Jo, mamicu tibe. Pazi, kad te ja budem uhvatio, sad ima da gledaš sabirni centar i to sa 3D zubi u glavu. Sanjaj, Matori. Jao, pa gde se saplete? Jao, brale. Gde se trči se izlizane starke? Tu, sine, tu. Dođi. Ne. Oprem, brale, oprem. Ušto si se presanitio ko Malena Albright. Dođi, dođi, kočiče. Dođi. Mamo. Aknem ti ga majke. Lave, a šta rade ove budale? Ču ti kurva dok te karam. Sad ti ne možeš pomogni ni Vasilija Ostroški, bre. Nemoj keveti, daću ti 100 eura. Koji bre 100 eura? Šta će mi 100 eura? Da kupim patike, a? Pa kupi. Pa koje patike da kupim, Reebok ili Nike? Nike, Matori, Nike. A nabijem ti ga majke, Metallica. Boli. Jok. Uh, što volim kad dan počnem s kavurmu, mamu mu jebem. Ćuh, kad bi moj još neki čvarci. Al dobro, ne valja nikad Gepard ima sve u životu. Nije to to. Koji su ovo šokovi, ej?